gospodine Aleksiću, pre neku nedelju, kada su u jednom trenutku mnogi posumnjali, vi ste rekli da ništa nije gotovo i da će se tek prvenstvo rešavati u nekim direktnim mečevima. Evo prvog, da tako kažem, u sredu idemo na noge, trenutno prvoplasirane ekipe Dinama iz Vranja, ali to što igramo tamo ništa ne znači. Nadajući se da će odlučiti fudbal, pretpostavljam da se na takav način i pripremate. Pripremamo se kao za utakmicu koja može da nam donese mnogo toga dobrog, ali koja svakako neće završiti prvenstvo. Igraće se posle te utakmice još čitavih 9 kola i iskustva neka pokazuju da se prvo mesto osvaja na malim utakmicama, na tim malim utakmicama na kojima neko zna da padne. Osvaja da obično, ili gubi. Da, tako je, a da obično derbi samo mogu da učvrste neku poziciju koja je na tim malim utakmicama izgrađena. Boga mi, do sada smo pokazali jednu slabost i mi i naši direktni konkurenti, da nismo uspevali da dobijemo te neke utakmice protiv, nazovi, malih protivnika, odnosno one utakmice koje su direktno unapred već i dobijene. Ovog puta mislim da naš protivnik treba da bude mnogo nervozniji, jer u takvoj situaciji mi idemo sa jednom uzlaznom formom, idemo sa jednim već sa jednom dobrom postavkom, znamo šta hoćemo. Videlo se to na prethodnom gostovanju u Lebanu, da smo blizu toga, to je neka slično kvaliteta ekipa, tako da mislim da već na ovoj utakmici možemo da postignemo i dobar rezultat i da kažem ponovo, ne da odlučimo prvenstvo, ali da zauzmemo poziciju koju ćemo posle braniti na nekim drugim utakmicama. I još jedan detalj koji je jako bitan, odlazite posle dobre atmosfere koja je stvorena i ovom dobrom utakmicom protiv Tabana, a i vidim na treningu je atmosfera dobra, što na neki način ono u svlačionici i na treningu trebalo bi da se prenese i na terenu na utakmici. Jeste, mi smo trudili smo se svim silama da atmosferu ovakvu na treningu ne sme da nam poremeti nikakva druga stvar sa strane. I mi smo na tom nekom zadatku da ekipu zaštitimo od takvih nekih stvari, da li je to možda neko sitno kašnjenje u nekim isplatama, možda neko nije dobio sve prinadležnosti, govorim samo primere, ne kažem da je to tako, ali jednostavno igrači ne postavljaju pitanja ni o kojim drugim stvarima koje su van ekipe, koje su van terena, van slačionice. Mislim da takva atmosfera može da nam donese mnogo toga dobrog. Kako je situacija što se tima tiče? Da li su se približili timu ovi povređeni? Šta je sa Stefanom Spasićem, koji prošli puta, kad kažem na povređene, mislim na Filipa Tolića i Đorđevića? Tolić radi već 2 nedelje sa ekipom, jednu ovu poslednju nedelju u onom pravom ritmu. Filip Đorđević još po onome što imamo zadnju kontrolu lekara, još 3 nedelje, kako ih ja računam, brojim ih jednu za drugom. Stefan Spasić je imao povredu prošle nedelje, odradio i parne kartone, vidjet ćemo danas i sutra kako će to da izgleda. Davidović se danas uključuje prvi put sa ekipom, tako da mislim da ćemo imati sve igrače na raspolaganju. O Dinamu šta reći? Ekipa je sastavljena od svakako dobrih pojedinaca. Kako su organizovani, vidi se i čulo se je od početka priprema, od onog prelaznog roka kada su doveli nekih 14 novih igrača u tim. Dobri pojedinci, mislim da mi možemo da budemo jači kolektiv.